Apotekarska ustanova Pirot odoleva svim izazovima koje je nametnula epidemija virusa korona. Početak epidemije bio je nepoznanica za sve medicinske radnike, pa i farmaceute, koji su bili na udaru, ali su, kaže direktorka ove ustanove Slađana Zlatković, uspjeli da se izbore sa svim izazovima. Neophodnih lekova ima, kaže Zlatkovićeva. Trenutna situacija je nama dobra, u smislu nemamo ovaj deficit. Imamo par preparata koji ne pripadaju takozvanim COVID preparatima i lekovima, čije je snabdevanje nestabilno, blago mogu tako da kažem, nestabilno. Što znači, pojave se određena količina, pa bude možda par dana i nestašice i tako, ali što se tiče aktuelnih lekova, antibiotika koji se propisuju, kortikosteroida, fraksiparina, za sada imamo dovoljne količine. Treći talas epidemije, kada je u Pirotu bilo i velikog broja hospitalizovanih pacijenata, obeležio je zastoj u dostupnosti i nabavci niskomolekularnih heparina. Zlatkovićeva kaže da fraksiparina za sada ima u dovoljnim količinama, imajući u vidu da je u celoj Evropi potražnja za ovim lekom u vreme epidemije drastično povećana. Međutim, situacija se menja gotovo svakodnevno. Sve količine odlaze na pacijente koji se leče od COVID infekcije. Inače, fraksiparin je i redovna terapija kod trudnica koje imaju trombofilije, kod ortopedskih i vaskularnih bolesnika na terapiji. Bilo je i zabrane isporuka fraksiparina, znači bila je centralizovana isporuka prema bolnicama i domovima zdravlja. Apoteke nisu bile naravno u toj prvoj liniji, čak su imali dobavljači zabranu isporuke apotekama. Mi smo imali neke svoje količine od pre toga, da tako kažem, prateći i tržište i potrebe. Sigurno da nismo uspevali da možda u potpunosti izađemo potrebama, ali čini mi se da smo ipak imali neku količinu dovoljno da se pacijentima ipak nađe. Ni zaposleni u apotekarskoj ustanovi nisu ostali imuni na virus korona. Bilo je izolacija zbog bolesti. Imali smo par i izolacije kao kontakata, ali nije se odrazilo na naš posao. Zaista uspevali smo to da trenutno, recimo, imamo samo jednu koleginicu koja je kao kontakt u izolaciji. Negde oko 40% od našeg broja je vakcinisano. Znači, imamo tu par koleginica koje, kažem, čekaju neki optimalno vreme posle zaražavanja. Tako da, u principu, tu otprilike 40% smo već vakcinisani. Zlatkovićeva kaže da stabilno posluju, iako pojedine apoteke ove ustanove rade smanjenim kapacitetom zbog drugačije organizacije rada Pirotskog doma zdravlja.